ja to neću da radim. Evo, rekli ste da 22. ako sam ja zapamtio, imate kongres stranke. Vaša stranka, Srpska radikalna stranka u Bosni je rasturena. Sklonjen je poplašen, onda je stranka se urušila. Se plašite da će se to dogoditi ovde sa vašom strankom? Ne. Mi smo imali mnogo problema sa našom strankom i u Republici Srpskoj i u Crnoj Gori i u Republici Srpskoj krajini. Problemi su svi bili slični tamo. Ali nikada naša stranka u tim srpskim zemljama nije bila tako dobro organizovana kao u Srbiji. I nikada nije bila toliko kadrovski jaka. Tako da ne verujem da će se ovde nešto slično desiti. Mislim da će Srpska radikalna stranka ostati snažna, kompaktna, jedinstvena. Na njenom čelu su izuzetno sposobni ljudi, predvođeni Tomislavom Nikolićem. Jer vi ostajete predsednik formalno stranke? Pa vidjet ćemo kako kongres odluči. Kongresu će, kao što vidim, sad su završeni je proces predlaganja po opštinskim odborima. Ja sam opet predložen od strane svih opštinskih odbora za predsednika, Tomislav Nikolić za zamjenika predsednika. Međutim, Tomislav Nikolić će preuzeti sve predsedničke prerogative u mom odsustvu. A se ne plašite da dođe, recimo, da se zaigraju, recimo, Vučić i Nikolić o tome ko će biti prvi? Ne, to je nemoguće. To je jednostavno nemoguće, ubeđen sam. Tomislav Nikolić je potpuni autoritet u stranci, a što se tiče Aleksandra Vučića, njegova lojalnost u stranci nikad nije dovođena u pitanje. Ja mislim da će on biti lojalan, veran, odan član stranke, kao i ostali iz rukovodstva. Maja Gojković, Dragan Todorović, svi ostali. Kada je stigla ova optužba,